prsko devojke tu. Pa počeva živo, da! Pita skrila, koga je prsko rod? Počeva živo, da! Tvoji sestri neko sutra može da prska. Pa počeva živo, da! Da muškarac od 37 godina prska devojku. Pa počeva živo, da! Pita skrila, koga je prsko rod? Pa počeva živo, da! Prsko devojke tu. Da muškarac od 37 godina prska devojku. Prsko devojke tu. Pita skrila, koga je prsko rod? Tvoji sestri neko sutra može da prska. Pa počeva živo, da! Tvoji sestru neko sutra može da prska. Prsko devojke tu. Tvoji sestru neko sutra može da prska. Prsko devojke tu. Prsko počeva živo, da! Tvoji sestru neko sutra može da prska. Pita skrila, koga je prsko rod? Pita skrila, koga je prsko rod? Prsko devojke tu. Pita skrila, koga je prsko rod? Prsko devojke tu. Da muškarac od 37 godina prska devojku. Prsko devojke tu. Pita skrila, koga je prsko rod? Prsko devojke tu. Tvoj sestru neko sutra može da prska. Počeva živo, da! Ej, opet, nije to ništa tražno. Okej, ja to radim.